Prskanje protiv korova je neophodna agrotehnička mera kako bi posejane poljoprivredne kulture mogle da se razvijaju. Ove radove ometa jak vetar tipičan za proleće i zato su ratari prethodnih dana požurili u njive sa prskalicama. Juče sam odradio uskolisne korove, danas odrađujem širokolisne korove, pa onda imamo taj neki mini period od 8 dana drugog ciklusa širokolisnih korova. Pratimo izveštaje meteo koji nam dolaze, tako da moramo da se, što se kaže, organizujemo po tome i da možemo da odradimo na vreme. Poljoprivrednici moraju da se prilagođavaju vremenskim uslovima, a to je slučaj već dve decenije unazad. U proleće, znači, uvek ima vetrovitog dana, tako da imamo dosta situacija da ne možemo da radimo zbog tih nekih povremenih udara ili celodnevnih udara tog vetra, gde ti ne smeš da izađeš da bi oprsko, jer možeš da napraviš kod komšije neku veću štetu, ozbiljniju, i to nama ne treba, znači moramo da pratimo. Često se mora raditi i noću kada se vetar smiri, jer i agronomi upozoravaju na negativne posljedice neželjenog nanošenja hemijskih preparata na susedne parcele. Uporedo se radi kultivisanje, čemu vetar ne smeta. Ovog momenta duva baš jak vetar, sigurno možda jedno i 30 km na sat, ali dobro, što se tiče radova, ne smeta nešto nekim radovima kao što su kultiviranje, setva ako ni još nije posejao, međutim najviše smetaju za prskanje. To je sada intenzivno ovog momenta intenzivan posao koji se obavlja i on vetar dosta ometa to prskanje. Vremenske prilike nikako nisu na strani poljoprivredne proizvodnje celo proleće. Najviše je bilo problema sa nicanjem šećerne repe, dok je kukuruz trenutno u dobrom stanju. Najviše je bilo problema sa repom u procesu nicanja. Imali su tu nekih problema, bilo je tu i pokorice, ali eto, ajde, bile su one kiše, posle pala nekih, 30 litara, koliko je već bilo u nekim momentima, palo je kiše pa je omogućio i nicanje repe. Probleme su pravili i glodari još od jeseni. Također repina pipa, bilo je i presejavanja. Čim se vetar smiri, savjet je da se nastavi sa prskanjem korova, a uporedo da se kultivišu svi usevi, jer time se doprinosi očuvanju vodno-vazdušnog režima u zemljištu i suzbijanju korova između redova.